Kompanija Delta Generali i Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije najavili su da će od 22. do 26. septembra organizovati akciju Limun ili Jabuka za povećanje bezbednosti dece u saobraćaju. U akciji će učestvovati 23 osnovne škole iz 21 grada u Srbiji, a u Valjevu će biti sprovedena 25. septembra. U okviru akcije đaci će zajedno sa saobraćajnim policajcima kontrolisati da li vozači poštuju pravila o vezivanju pojaseva i ograničenju brzine. Vozači koji budu poštovali pravila od đaka će dobiti jabuku, dok će oni koji ne budu imali vezan pojas ili voze brže nego što je dozvoljeno dobiti limun umesto kazne. Delta Generali osiguranje će pokloniti svim školama učesnicama promotivni film sa savjetima za bezbedno ponašanje dece u saobraćaju. Mi nemamo puteve dobre, nemamo automobilski park dobar, mučimo se, to trajaće, sa putevima smo veoma loši i ne napredujemo, ne stižemo za ostatak brzo i ostaje nam jedino pamet i kultura. I mi moramo izgleda ovu mladu decu, izgleda tu jedina nada, pošto smo mi iskvareni, korumpirani nedisciplinom i nepoštovanjem pravila, mi tek treba tu malu decu da naučimo da poštuju pravila. Znači, okej, ako se prelazi ulica, prelazi tu. Ako se ide na gradilište, stavlja se šlem. Ako se prase jede, mora bude pečatirano. Ako odeš na brod, ima da ti vrše obuku u 4 noći, ali nećeš moći legneš prve noći dok nisi naučio proceduru spašavanja. I sve to nama to izgleda glupo, sve to nama izgleda, mi smo pametni kraćim putem, a prolazimo kako prolazimo. I onda u saobraćaju toliko žrtava, od čega najviše boli što su dece. Načelnik uprave saobraćajne policije Srbije Stojadin Jovanović kazao je da je početak školske godine pravi trenutak za pokretanje akcije kojim se poboljšava bezbednost dece u saobraćaju. Jovanović je dodao i da je zahvaljujući opremi koju su osiguravajući kompanije u Srbiji krajem prošle godine poklonile Ministarstvo unutrašnjih poslova, ukupan broj saobraćajnih nesreća u prvih 8 meseci ove godine smanjen na 3,5%. 3,5%. Broj poginulih lica je smanjen za 8 meseci za oko 10%, dakle nešto više od 60 lica je manje poginulo, 140 manje povređeno i tako dalje. To su dakle ti pozitivni pomaci koji se ostvaruju upravo ovakvim ulaganjem i naravno i za ovo osiguravajuće društvo i za mnoga druga je to dobitak u krajnjoj liniji jer se smanjuju te štete, a ono što je najvažnije, smanjuje se broj stradalih ljudi u tim nezgodama koje zaista na našim prostorima još uvek veliki, čime još uvek mi nismo zadovoljni. Dakle, mi zdušno, da kažem, podržavamo ovu akciju, zajedno ćemo je realizovati sa kompanijom Delta Generali i mislim da će ova akcija u nizu preventivnih akcija i tako dalje doprineti poboljšanju stanja, a kada je preventiva u pitanju, samo da podsjetim da je to nama i obaveza iz još jednog razloga, osim što je težište u radu ministarstva, a to je iz razloga što je Srbija, odnosno Uprava saobraćajne policije, praktično sada predsedavajući na nivou Srednje i Istočne Evrope u najvećoj međunarodnoj organizaciji za preventivu u saobraćaju. U tom periodu, dodao je, broj poginulih smanjen je 10%, odnosno poginulo je 60 osoba manje nego u prvih 8 meseci 2007. godine, a povređeno je 140 ljudi manje. Deca su prema statističkim podacima najugroženija kategorija u saobraćaju. Godišnje u saobraćajnim nesrećama u Srbiji strada oko 50 dece, a više od 1500 bude povređeno. Prema zvaničnim podacima, u prvih 7 meseci 2008. godine u Srbiji je stradalo 21 dete, a povređeno je 1129 dece.